A jel onda kod vas u selu bila škola? Bilo škola, bili đaci 40-50, pa bilo i više. Pa došlo do jedno dete i kraj. Mene škola nama u Rastovu, u Trnji i Troko. Nema, deca nema, momci se ne žene, nema, deca nema ništa. I gotovo. A koliko je razreda bilo? Četiri, tako je bilo da, pa dobro, samo četiri, a posle, u susednom selu bilo moj sin dole išao 8 godina. Leskovac, pa posle Grlište, isto je bilo 8-godišnje. Ko posle ide dalje, ide. Ali ovde nema nikako više. Sedeli iz Belice u školu, to je sve razbucano, rasureno. Nema ništa. I tako je. Nema ko da vodi račun, ni o selu, ni ništa. Raspasana komanda. Ne valja, ne znam da li ima neko selo ovako, kao kod nas. Da nema prodavnica. Nema potrebno da kupiš šibicu, mani drugo. Šta možeš da radiš? Ništa. Ko je kvo nabavi svaroš, donese, to ti je. Kako je bilo za vreme rata? Strašno bilo za vreme rata. Ja sam bila dete, ne znam, tako ništa, baš da ti opišem, ali znam da sam se bacila. Otac otišao, deda otišao, nema nikoga, niš, ne, šta da, majka, šta da radim? Sačuvaj Bože, nikada se ne povrne. Nikada, u svet. Ne znaš ko je kad, šta je. Večerom čovjek zamrkne ujutre, on ga nema. Tako je bilo. Strašno bilo. Ubivali su se svakakvi pojedi, samo neki okrene prst da nisi potreban. Jesi nešto rekao, jesi nešto prener neku politiku, da ovako onako, jesi za nekoga druga vode. Da li se videlo i Nemci Da, u selo? i Nemci, i Bugari, svakako Bugari, da. bili, baba me pričala od Bugari se patila, a mi, ja sam bila deteko 6-7 godine. Možda da pamim, samo znam da ne manje bilo. Nema ništa nigde. Nema dece, malo nema čaj da mu napraviš, nema šećer, nema kakva bombona, kakve čokolade, kakve šećeri, nema to ništa, nema ni leva. I posle kad došli vi partizani, oni su uzimali, bilo otkup, ako vršeš, tu sedi zapisnik, koliko si na vrhu, ono ti ostavio, ne znam koliko ostavi tamo neki džak, ono i sve da predaš. Sve da predaš na državi. I moja baba, dedu mojega baba, ne imala pa sud da preda, ne znam za koliko u apsu bila. Ej, to je bilo muto. Dok se to malo savladalo, malo se prošlo, malo na bolje, na bolje. I posle je bilo lepo, kad smo mi već posigli da radimo. Ali u detinjstvu je mnogo bilo teško. Jer to je bilo ratovi, nemanje, ne imalo šta da obučeš, jedna, mislim, ne cipir, nego opanak, jedan veći, jedan manji, koji kudovati, tako ubuva. Nema ništa, nemaš maramu na glavu. Ni gde da ga kupiš, ni ima za ko da ga kupiš. To je bilo muka. Pa, bio su dražni, čuvali se to. Sedeli kod našu pojatu. Cera četa. Tamo bila baba i deda.
I oni, cela četa došla tu i kazani, tu i konji, ne imalo vozila. Konji tu i sve. I pustili konji po livadu da pasu. A moj deda rekli što ste pustili konji da gaze travu što niste nakosili pa da im date. Onda gubi. Ovi drži. Gubinik. Da gubi da ne te stareži na spalu u kolibu. A moji starci spali na tova na plenu. A on bi gubi da ne bilo ne. Ubil bi ga na mesto. Što reka što konji gaze travu. Što ne nakosi pa da im da da idu. Ne brani travu, ali što im gazi. E pa, eto tako je. To sam zapamtila. Pa ne znaš da li je ovaj Dražin, da li je Partizan. Ne znaš kako da pričaš. Ko će te za šta pita. I bilo je strašno. Ubivali su ljudi nevini, da ovdje i naše selo su podijelili grdni momci, grdni sve to od neznanja, od ne znam ja šta. Mora ima presnaju dušu da su podijelili. Ona, on, ne znam, bez veze. Momci, sve momci otišli, sve to je u rat i sve to se ne vrlo. I tako je, nije lako bilo. A i poslije se to zaboravilo, poslije je bilo, ne mogu da kažem, poslije je bilo dobro. Ako radiš, imat ćeš, možda uzneš i zajmovi, i krediti, i vrneš sa bilo šta da prodaš i jaja i ne znam šta, samo da vrneš ono, pare, ne pita se šta je. Ako si uzeo kredit, šta imaš i travu neku, bilo šta se proda, sve se u zadrugu kupovalo. I pasulj, i luka, i prasići, i jagnjetina, i nama sve se kupovalo što imalo. I to si možda da odužiš sa sve. A sad ga ne. Nima zadruga, nima prodavnica, nima otkupi, nima ništa. Teci jedva se prodavilo ni, to treba da naručiš, da čekaš, da moliš, da kumiš, da dođe neći da ju uzme. E, tako. I tako je. A kako je još bilo u zadrugu? Pa bilo, mislim, sve imalo i zadružni traktori, orali kod ljudi, bilo kako ti daš, posle platiš, prodaš teren, to ti odbiju za oranje, za svašta. I malo zadružni kombaj, traktori, šoferi, malo sve zadružno. I sve to išlo lepo. I otkupi nas. Svaku nedelju jadranci se pravi. Svaku nedelju. A sada nema, jedno javljenje ne možda prodaš nikom. I tako je. A se radila u nadnicu? Ja nisam. Uh-huh. Nisam u radnicu radila. Mi smo i pračali. Te radili i kod nas. Uh-huh. I tako. Ja nisam išla u nadnicu. Moja mati, ona iz drugog sela, ona je išla u nadnicu. Nijem od kuda, ako hoće nešto da si kupim, može da zaviš. Ideš u nadnicu pa da ga kupiš. Znak nema. Nema odakle gdje da ve. Odat. To se gledao sam da se plati porez, dok ne ima rasuja za gaz, za porez, za sol. To je glavno. Ništa više. I tako. Ovdje je bila jedna prodavnička, privatno. Držali neće bombonci, male, nešto i malo si tako. Neće jako znati ono šta je vešprav za veš. Mati mi da jedno jaje da nosim u prodavnicu i da kupim vešprav. Eto. I ja dam jaje, on mi da vešprav. Eto.
To sam skupanitira, e tako bilo. Ne. Eto, znači bilo sirotine mnogo, pa bilo ne manje mnogo. No, to je, se ne mjeti kako ćete, ali tako je bilo. Nema. Evo već sam pričala gore Mile, on bilo tada mali, pa se razbolel. I nema majka da mu napravi čaj, nema šećer. A moj otac bio tu neći stručno, neću za struju. I imao neće jedinice šali za kilo šećer za mjesec dana. I moja mati ga to i čuva, tamo taj šećer, i ona dođe za kašiku šećer, da zasadi čaj na dete. Eto to, ovo je što pričao sa se odgovor. Eto, to je on. Ali on to ne zna, on bile mali. A ja neću da mu to pričam. Eto to je, ona dođe i nema strasa, neće da ga pije gorko, da mu zasladi malo šećer, ali nema nigde da ga kupi, niko da dođe ništa. A on su bili moj otac službenik, oni mu dali jedinice, neće, bolovi, ne znam ja šta. Testilo šećer mu dodelili za mjesec dana. I moja majka ga čuva samo za takve stvari. Ko će da jete šećer? Nismo znali ni za kolači, ni za kupeni, ni za praveni. Šta ima, to se jede na zor. Leva najprej se mesilo i od ječa, i od bilo šta. Raženo, svakako, samo da je leva. Jedan tu je bilo dete i on. Pa mati mu mesila sa sve plevka koljama. Ovo si joj mesila, ovo je sa sve pazer. Ja ga ne čujem. Pa bilo je istina muka. Mi smo se mnogo u detinstvu patili, a sada, posle toga, ne mogu da kažem, ne je bilo loše. Bilo je dobro i ko je radilo i mal, i moglo se zaradi sve, od sva što ljudi brali trave koje je mogo da odi po polje tamo. Leko vide trave. To je bilo u ovaj kući sa puna sa travojaci. Kamion dođe na tovari. A svega niko ti ne pita za travu ni za koga. Dobro, sad druga rabata. Sad smo malo bolji. I od odmaka koja je ono i... Tito bilo je vas, bilo je dobro, ne mogu da kažem. Ne mogu da se požalim. Nije da kažem, nekome možda nije dobro, ali ja ne mogu da kažem da je bilo loše. Ako li nešto praviš nepravdovno, svude ima zakon. A kakve su bile te stare kuće? Ej, pa stare kuće, znaš kako je, sa zblato lepene, pa zemlja dole na pod. Nije. Da je bilo sirotinska rabota. Od blata, od drvo, sve to je prosto. Nije imalo voda, nije imalo. Imalo vode, ali ne bilo ovako vodovodi, to je da ima po kuću voda, nego nosiš na bramicu, na kobilku, što mi kažemo. Bilo i reka, pa znaš, one konopke što se sadile, pa se topile u reku, pa smo i to je bilo rad, koliko hoćeš. Da ga poseješ, pa da ga obereš, pa da ga sve se uvoće u čiste, pa se sveže, pa se natopi, pa se di 10 dana u vodu, pa ga izbuvaš u vodu, pa ga posle sa onim trlicu, ako si vidjela ti u selo kad si. Smlačiš, pa posle se vlači, pa se prede, pa se tkaje, pa se pita je Bog da doješ do platna. E to se sve radilo.
Ali kod vas svako imao svoje mesto na reci gde se topile grsnice ili su Ne, svi zajedno? ne. Tu na gore gde malo svi napad, dotegovali iz sela Sušena, iz Marinovaca se zove selo Marinovaca. Ne, malo to nije reka nekako. I oni kad bude tu u Vodenicu, tu tope grsnice po toj drum, po put od ljudi iz druga sela. A sve to ne, niko ne sali, sve ga je droga, sali jedne sam i ja, pa i od te grsnice istina, mi se koje zovemo, konopi. A to je, kažu da je droga. Njeno seme. Tako sam čula. To se zabranjeno, jer se meni nikada ne dosehe. Ali se dešavalo nekad da voda odnese? Pa, neki put i to je bilo. Odnese voda i gotovo. Dođe, probala oblak, pade tamo daleko, dođe voda, dolazi voda i sve mnogo velika. Ide voda iz tamo selo Lasovo. Ide mnogo veliki sliv. I to je kad dođe voda, da se sravoti. Gore neko timak. Sada je bila proret na dva reda, tri. Samo što ne izašlo našu ovdje. A to je do nas, reka. I tako. I malo vodenice, vodenice, nas. Svega nema. I se proprave. Srinulo se i gotovo. Ne treba nikome. A koliko je bilo u selu Vodenica? Ja znam, mnogo bile. Ovde baš blizu su bile tri. Ovde kao posle, ovi prirazni potoci, na gore, na tamo, na gore, redom. Kome treba. Ko si ima mogućnost napraviti. Četiri bila, četiri, ne tri, četiri su bila. I Valjavice, i Vodenice imalo sve, da ne mogu da kažem da bilo, ne toliko bilo siromašno koliko što se napravilo, posle da je siromašno. Rat napravi sve, da nema ništa nije. Moj deda bi na solu 7 godina. 7 godina. Tako je. Sve se patilo, baba od Bugarice, bežala sa decu mali, sa ta Bugari došli, pa se ovce muzre pred opštinu. On stoji vojnik u sebe, ne smeš da maneš ovcu, ne pomuzeno. Da mu pomuzeš ti, da mu zabušiš ovcu. Da ne pomuzeš. Nego mora da pomuzeš sve do kraja. Tu se dočuvala je ovce, da se muzu za vojsku. Bugarsku. Pa dođe u kuću pa traži sol, sol ta, sol ta, traži Bugarin. A najedin se baba mi sudanica prazna od čašu, znaš kako pride sudanice odavna. Lože čaša veća od ovo, pa se izvrti ovako malo, to se stavi sol i tako se zakači na duvar i tako ima sol. Ona mi ne zetu i sudanicu mi zovema. Da on uzme pa uzgazi, nema sol, laže. Zgazi Bugarin crnicu, ne veruje. A ona kralja koja se zakopala u gnjište. Što je zakopala? Pa sol, Aha. kamen onaj, znaš, Aha. kamenita sol, evo ovako, onaj, pa ga zakopala, a uzgoda ne kala ogonj, nema skvoda po soli, grne. I leva. A muka bilo. Eto, to mi baba pričala, to znam. Da se patila muku od Bugari. Da dojde u sred noć lupa. Traži solta. Pa gde su ti vojnici, pa gde su ti vojska, gde su, kazuj. Jao.
Bilo muka, samo to je da ne zve Bog. Ratovi. I tako se patilo od svakako. A se sjećate kad su Rusi oslobađali? E, ja to znam. Ja sam bila dete, ovdje sam bila baš ovdje, gdje je ovaj ograda Bela, tu je selo izašlo, oni su negdje odgovorni za ovaj put, išli vojska ruska. Jedan prizaša vojnik do mene, kako sam je imala maramu, on mi suri maramu pa mi nasipa šećer u maramu. Ne, to sam zaprazila, sam bila dete i on mi suri maramu i nasipa mi šećer u maramu i zavida mi maramu. Ej, eto to. To znam kao i uče da je bilo. Bilo. Ima si, možda ima i on detu, pa nešto da teralo. Bili smo mi puno, ne samo ja i moji, nego bili puno selo izašlo da dočeka tu i vojsku da prođe. I tako smo na red svi, tako su i moji, ja stojim kod moju matku i on pride, ja ne znam što ide on. On mi sturi maramu, pa nasipa šećer i zaveza mi maramu ovako, da se ne postravi. I to znam. Ej, svašta se patilo. To se ne bi se htjela da te kažem, ne si bi da... Pa... A kako se belilo to prteno što se pravilo od konoplje? Pa belilo se u vodu. Moja majka je izaskala postav se. Da ona ljudi stari nosi sve prtene košulje. Ali... kad ga izatka sve bude gotovo, otideš na reku pa ga natopiš, pa sve ovako se natopi, pa ga udariš od tamo ovamo, pa ga prosiš na sunce, pa se osuši, pa opet pa natopiš, pa na sunce, pa natopiš, pa na sunce, i ja kad dojem iz školu, mati, odmah idi beli postav. Idi beli postav. I ja, to mi je napravljen, idemo i prepodne i poslepodne u školu i na podne kad je sunce ja nosim postav na da je ga bez tam na vodu na vladu na reku natopim pa ga prosim tako redom na kamenje na sunce pa se ono osuši pa još da ne baš dobro suvo ja ga pa zberem pa ga natopim pa prosim i tako nekoliko put taj dan, pa još danovi, i ono bude belo. Malo se odmekne. Ne toliko belo, ali bude mekno. I tako bilo i to. A kako ste prejeli prašak? Ste ceđ ili... Prašak, ceđ. Voda, pa ceđ za šporeće, za nevoja. Dole, tim, što pada pepel. Da sipemo na stovna, ovolika beše, pa sipemo je pepel, kad je vruća voda, ono još bolje. Kad je ladno mi nasipemo, pa kad se utaje onaj pepel, mi zavatimo. Od onda i sapun, domaći, trljaš da je prljevo i tako. To je bilo prašak. Nije malo prašak Bože. Poslije onaj... Što ručano, ja pun nekakav beše prvi, kakav li beše, ne znam ja. On slabo pravila reći, pa bolje. Bilo, ne, ona je sjeća. E, tako smo pravili. Ja sam prala i dedu i babu i svi, tako sam prala sa sapun i sa cjecu. Pepel i voda. Pa se u taj, pa da posle uzmiš, zgreješ, natrljaš, svako greju. Pa posipio su nešto i to je to, ono se maže,
Maže se, mažu, mažu. I tako se opere. Posle ga idemo na reku pa ga ispiramo. Tako je pravo. Ne, mašina prava. Mašina ne prava. Svega, dobro, svega ne mogu da kažem. Svega je život. Ne. Ovi mladi ne bi mogli da rade to što smo virali. Nikad. Nikada. Ovo se ošišamo, odmah se to pere. Odmah se pere. Čim padne kiša preko leti, odmah pravimo plačenje. Žene koje se zaimamo da nas kod ujutra, kod on ujutra. Noćom se zbiramo na predinje, na svoje prelančeno sve. I lebane smo kupovali, mesili smo noćom, grne se vari. Ako porano stvariš, otideš porano na nju, to je dobro. Ako da praviš danju do podne, no nema rabota nikako. Ne se dožuvalo na sto, nego na nju. Ko otide, on ide, ko je ostane da sprema. Jedan je on spremi do 6 sati, 7, otodi. Otodi i ne smo išli prazni ruku, prti šleba na leđa i korpu, bilo šta, neko gusto jedene, prženo, nešto tako, u ruće, radiš jer kudelju da prideš, jer igle da pleteš. Ne ide se žabe po putu. Tako je bio. Sve se ručno radilo i po putu, ne samo u kuću. Nosom se sedi. Neći put dremiš, neći put. Onako, ali možda da uraciš, ako će nešto da imaš. A svega ne treba nekome ništa, ne puniš i punjeli se de, sa svašta. A šta možda daš? Možeš nešto, eto, to je kupeno. Ono ima i pleteno i veženo i svakako. Sedi na kamaru, tam to. Tako je. A svega da ti da rekneš, dobro se uče školu. E, tačno tako je, ali da neći radi ovo što smo mi radili, to je nema. Biti razredo. Pa ja sam malo radela, ali nije mi baš lako. Ne, pa da, pa si vidjela kako mama tvoja i baba radela. Isto tako ide. Pa. A kako se vuna volče, ručno? Ručno. Za pobolje ručno. A za onako, za kilimi, za tako na mašinu. Se nosi vuna, pa se izvlači tamo, pa se predeje. A kako se to ručno radi? Pa ima onaj derak. Nije grebenci što se. Tako je vlači derak i grebenci imamo. I sad se vlači ona lisica, izvlači, izvlači, pa se napravi u svojak, pa se posle priveže na kudelju, pa se predeje. To, ne znam, ti znaš kako ćeš da pišeš. Kako se suknje projile? Pa mislim, pod tkanom, skali smo sve suknje. Mm-hmm. I za suknju i za vuneno, sve vuno. Neko ko ima pa muza, ono, osnovu, ono, bolje, ali nekad bi sve vuneno, pa se projilo suknje. Kupena to ko imaš jednu, dve, to je sreće. A ste imali one neke nabrane kao plisirane ili sa nekim šarama? Imala sam nabrane. Krecan se zove. Kako? Krecan. Jedno nabro, ja ga čuvam. Mislim će da treba na moju unuku da igra ovaj.
ona to ne voli, ne tera, ja si ga samo čuvam, dok sam živio, posle se ga bacio. Ja ne smeta. Čuvam ga, ono, kao presirano. Mhm. Atkrno sve. Ali, osnovna pa mučna, a vuljena, ono, pa se posle. Napravi kao presirano sve. A šta su još nosile devojke? Koje kako imala. Ponosila. Koje imala mogućnost da kupi, koje je bilo malo pobogato. Ona se najde, ode si ljudi negde podaleko pa si nabave. Pa si imalo nešto, ali lune, prstuk, plesma, bluzice, tanko se napredeva se bluzica, pa... Nosio sam kriceru pletenu. Ne imalo. Pa mi jedna žena isplela kriceru. Pa istina to bilo. Borda pa bela šarka. Kricera. Pleti. Od bure. Pa ne imao, bre. Nosilo se, pa da se pravi mati pogolemo da se ne omale. Pa mi bilo paša gde po grudi, pa da prevežem, pa nosio. To nema po. A kako ste slavili Božić? Najobičnije, ne smo toliko ništa. Uvijek nešto mora da se opeče. Pečenje neko mora da ima čurka, čuranu, bilo šta. I posle, znaš, sarme po dva rasta, posle uvek napravimo. Bolje nešto od kolači, mislim svega. I od uvek, to je znam. To si očuvamo, to si mora da nešto spremiš bolje na praznik. I tako odmesimo nije kravajčici zakone. Te se mesi njiva, te soka, te kuća, te bure, te svakako se omezi, pa se i utrom se nareže u čašku, pa se posipe svino, pa to je pričes, muze, pojedno i tako. I svakako je bilo. Ko je kako mogo, tako. Ste pregledali neki kravaj da se unutra meće pasulj, bob? A, pa to je na bagnjida. Aha. To se mete na svakoga. Par šeća dobi pa komu padne. Nekome para, nekome bob, nekome pasulj, nekome slamka, nekome... Ne znam šta je beš. I tako je posljedno domiš svakome, koliko imaš u kuću, domiš parče i koji najde paru na gazu. A koji tiku seme, on čuva svinje. Koji samku čuva ose. A je se šarao nekako taj kravaj ili se samo to ostavio? Ne, to kolačam. Pa te kravaj se... Ne. To je uveče na badi, to se ne šara, samo onako se to zabudenje. A kolač se šara, svaki mes i kolač. Bože. A jeste prejeli peraške za Uskrs? Uvipajmo i sad. Ali sve bolje u Rukovinje, nema da odavno smo u farbe. U kakvo se sve to tada farbalo? Ja u komšiće, mi smo gore imali kuću gde šta. To je gore moje, ovde na dedu, na ovaj plac. Pa komšiće 2-3 zberu. I koja kakvu farbu ima, ona, ako je malo koja tviška, malo koja u nju ima, namogućeš ruće, pa pipneš u onu, pa ga
krećeš malo u ruke, on nose na šara, pitaj Boga kako je šareno lepo, pa posle nekakav tu skal se prevalja u tu skal, da se ne bi smičala ovaj farba. Pa se osuše, posle se premažu sa zejtine, mas, krpica na mašinu, pa se svako jeće malo premaži, sa je. I lepe su bile, bile mnogo, takve perašće. Ali to je mnogo, zna, ima 50, onaj 60, onaj koga, koliko ima više da budu. I tako, na Sarajevu. To je još kad sam ja bila dete. To je moja majka i komšići gore. Po dve, tri tako je, zajedno farbe. Svaki praznik je radosan. Za ponešto. Jednom da se odmoriš malo od posti radovi. Da se odmoriš na praznik. Jednom da spremiš bolji ručak. Ako može, je, nema nikakav. I tako. A na koji dan se izlazi na groblje? Pa kad je slava, na prazne, na zavetinu idemo jutrom na, na groblje, a na slavu uveče. Kad se slavi, pa preskodan dan, kad se mesi slava, ona se ide na groblje. Kad se zove gostite, kad se ide na groblje. Kad se zove gostite. U oči slavu. Tad idemo na groblje. A na zavetinu ujutru, ujutru. Na svaku, na svaku zavetinu ujutru. I tako. A su ranije žene išle u bolnicu da se porađaju ili su kod kuće? Ja, i to će mi dobro biti. Ja sam kod kuće. Nema bolnice. Šta sad da idem u bolnicu? Nima kola, nima ništa. Ja, majko me ne pitaj, to je najteži bilo pitanje. Ko će da me vodi, nema niko nigde, muž u vojsku bilo. Dve godine on bilo u vojsku. I rađaj, ko će da rađaš, ko će da mreš, kako bude. Nema bolnica, nema ništa. Ko je mogla, otišla malo, nije, pa godi dan se ti pa bude nekako. Ja vidiš, sam mogla da mrnem sa prs, mali sa s, da idem. Čekaš pa šta bude, bude. Te zavetine bile, sada i to se manulo, a sve u krugu su bile. Tamo je taj Žerman, pa Spasov, pa Šetiranđe, pa Trojica. Pa vrtoma, a na sve strane ima, a svega to je sve malo, to nema ni ljudi. Znači, sada nije što tiši kovar. Svude ima kamen i drvo veliko, to se ne dira, ne seče nikada. U toj drvo, toj kamen, tako je kod Trojicu, tako je kod Mržmu, tako je kod Spasovdan, tako je tamo se Tiranđer. Tamo se zbirali još sela, Igranka. Ručo tam se pravi, gaza koji su slavi, koji mesi kolač. To se spremi jelo, pa se to otera tamo, pa se postavi tamo, pa se ručo. Pa se pije, pa se igra, pa bilo. I stavo i malo sve od toga i tamo. Pa svaki nešto da se podnovi, da kupi nešto, da obuče, da obuje, da... Svemu je tema ništa, nigde i nigde. Kako mora, tako je. I tako je. A jesi išla u Zavećine, u druga sela, na Zavećine? Išlo se, išlo se. Evo Petrovdan, u Grlište. Koji ima familiju, jel, prijatelji, tako se zaimaju, pa neko do noga, neko do noga. U Pančaleju, Marinovac,
U Lasovo se ti ranđe. Vas na izazovu. Nije tu te Ulenovac, Rusanica. Ide se, ko si ima familiju i prijatelji. Oni idu. Ima ko si ide pa onako na igranku, ja mladi. Svega igra u lopte pa idu. I tako. Odavno smo tako išli kod familiju. Kod... A kako se radilo odavno kad je suša? To ništa. Što reka mama, aba kad je suša ti čukaj, kad je blato ti kaljaj. Jao, tako je, ali. Jao, Bože, Bože. Jao, za svega, ajde, ajde. Tini, uzmi srpa, tini, tini, da ga ne ubije grad. Tako mi je ostalo tam, pa uspomeno. Kad je suša, ti veli čukaj, kad je blato, ti kaljaj. A ne sjedi. Da ga maneš, da ga ne okopaš, da ga ne... Što suša, ćemo ono udari neki put, pa ne okopano, pa ne valja. Glama se zove. Glama, to je sve ovaj, da je one glama. Da. A vamo Redjevo, gdje imamo Vinograd i njive. Tu je reka gdje je uz reku na gore ravno i reka, tu se zove reka. Tamo se zove Krsavo jedno deo, jedno vrelo na gore i sve to. Ima svaki naziv. Svaki teren ima naziv koje se kako zove. Tamo ide, kad bude kiša, ono izbiva vrelo, ne znam, ovako skuša vrelo iz neki kamen. Iz neki kamen. Toliko iz tu bližnicu još ide. Možda gore iz tu bližnicu. Nema vlaci tamo od štiva. Znači jednostavno daleko su. Nisu daleko. Okay. Tu je Leskovac odmah Šivar. Tu je selo treći. Ali nemam mi ovdje, nijedna vlanja nije došla. Da se udam mislim ovdje. Ima odavde su tiše dve, tri u Šivar. I one odmah govore vlašci. Da. Naučile da pričaju vlašci. A cigani? O, cigani imamo. A u, baš u celo isto? Aha, imali tu su oni, tu im bile kuće, tu se deli, tu imali stiganja, se i oni raselili, pomerili, nema ništa. Da li su cigani imali nešto posebno da su se bavili, neka... Da rade nešto? Da. Pa gde, koji kašike, koji vretena, koji koševi, koji kakvo ume, tako, korita. Tako pri, jedan koval željeno tam neki kako ume, nešto prili oni, nešto onako, ali išli po selo, prosili. Prosili. Muži to je rade, mislim, a žene ne prose, idu po selo, pa idu u drugo selo, pa idu po grobje, pa idu jedno. Kad su zgradili taj dom, posle rata. Šta je bilo tamo ranije, u tom mestu? Pa ništa, bilo tu i ovaj spomenik jedan i škola bila tu i djaci tamo, škola je stara. Tu je bilo dvorište i toliko, ništa nije. Ništa. Da. Ništa nije bilo, onako je prazno bilo. Da, i zato su... To je selo bre, vozilo ovaj kamen. Od sve strane imalo kamene na svaku stranu, mi smo u kameni, u drva i u svakako. Selo je vozilo sa skrave, selo je to napravilo selo. Dobro, majstori, glavni koji su majstori, ozizali. Ali sve je selo privuklo i ciglu pravili, banketi za dom. Pa posebno je sala tam što za igranku, za zabave, za svadbe, za sve to je. Posebno napraveno do praveno posebno na kraj. A ovo će se osnove zaduga, pa treba to, pa treba ono, pa treba se napravi da ima i sve su to napravili. Sve je fino, sve je uređeno. Holi, nema više ništa.
Ja sam bila u školu kada je pravnik. Da. U školu sam. Znam kad je prva kamina turena i idem u školu i gledam, oni prvu kaminu u fundament tureju. Kad je to pravilno, posle nekoliko godine je napravljeno u rok, ali napravljeno da ima ono, eto, vidiš. Do prošle godine imalo i prodavnica i kafana. Imalo i ljudi da sede tu, ja celu noć koji pije, koji pijan, koji ovakav, onakav. I imalo ljudi galama, svakako imalo, ali sada nema, sve je zatvoreno. Mi smo tamo terali sa konji tamo za brašno, to je Deberičko brašno, to je toliko poznato. I to je, kad imaš Deberičko brašno, to ti je sve u kuću. Belo, pa lepo, pa da umesiš šta i leba i šta da napraviš, sve, pa ima nula, belo, kao se nekako. E pa, mi smo to terali tamo sa konjima, i smo, konji smo čuvali, pa smo na sprežama, pa natovarimo, sa još u kola, puna kola, pa to je gde prečicu. Na tamo. Preko Vrbicu, pa tamo, odmah te prečicu. I za koliko se stiže konjima odavde? Ne znam, zaborio sam. Bilo odavno. Pa 20 sata možda ima. Može popreći. Pisali smo pešći u Minićevo, bre. Ja sam išla pešći u Minićevo. Moja baba pila lekovi za dušaju, efedrine, to sam zapalcirala, mi do sad bilo mora. To sam zapalcirala pre 50 godine. Ona ako nema sve da popije lek, po to je za dušaju, ne može da diše, pa ima direš u sred noć da nađeš lekovi. I može diš, jer u mini će boju zečer. No, to mi se nema. Odave pravac mini će. Za jednu tubu je. To vas bilo straha noću da idete? Pa ne sam ja noću išao. Bre, ne me bilo straha nikako, tega je ne imala ovako, kao sad, ovaj divina najpre. Pa tega je neki, ima si po neki ljudi nepoznati. Smeš da se krećeš tako, kao što bilo. Ja nisam znala za straha. Ja sam omrkla na Kraljevicu, to možda ne znate gde, znate, na vrhu Zaječara. Pa sam došla sama, sam sijata, jesen je bila pa čišica, rosi pa magla. Ja sam omrkla pa sam došla sama, ne me bilo sam, nije imalo kuće da izrede na puta, mani, ni čovek da ti nešto rekne, da te prisretne, da ti traži nešto. I on bre, to je slobodno bilo. Tamo nam pojata bila, ide se preko branik. Mene ne bilo stanik. Ama nikako, nikako. A moja majka tamo ostala da spava kod korivu sa jagnjovca. A evo ne sme mane. I zimi 9 sati, znaš koje je to vreme. Nemaju, a nemaju, a evo, ja se mislim, jao, Bože, šta li se desi, da li pade, da li je nešto nedobro. Teram ovoga moja djede, ajde vidimo da vidimo što je u nema. Ja ne mogu meni dremka. I on leda, ja, 9 sati, a sneg samo se pocanja, vidi. I ja pojdem, deo gde ću usretem, deo gde, deo gde, nema nigde. Kad tamo, ona, kod pojatu. O, sad se jagi, ja unesem mane. Pa nju stran. Pa na prozori metla, šta je mala zavisa, neće da se ne vidi što sveti u sobu. Srajuče da neće da dođe. Pa dobro, baba ne može se brani od ništa. A ako ne imala se niko ništa, ali pajku stran, mene ne bilo stran. I ja pa onoj, da izvezne vuk ima da se strgne.
na prtinu. I tako je. I ja si do u 10 sati i ništa, ne bilo. I uvek tako si zamrknem i zajete sam došao po tu magluji, po onoja. I ništa, nikada ne bilo, ama nikada. Jer kad nemaš nikada ništa, nema da se srao ništa. A ne imalo vadivina toliko kao sad. Ima vukovi, ima svašta. A možda se neko utenčil? E, nema to. To je priča samo. Ko će utenčil mrtva, bre, nema to. I što je, malo bi koji došli, koji su otišli tamo. To je samo priča. Šalac. Ma ne, ja to ne verujem. Kad bi moglo da se digne mrtav, ne bi išao tamo. Pa bi nešto utenči, pa bi došao. Samo je tam neka priča se priča odavna i možda nešto. Ne znam, ne verujem. Da, priče su. Da li postoje neka posebna priča? Tu pričavu. Nema, kod nas nema da tako, nisam tako meda silu, to je tako. Jer mi to ne vidimo, ne verujemo, ne znamo, ne znam. A pričalo se odavno. Moja baba mi pričala kako neki čovjek išao tamo. Ono bili, svadba neka svire, gajde kvori, svire, on ide. I nikada da stigne do toj gajde. I do tvoj svadba. I otišao u krisu, negdje na gore, po toj kamenjaka. I nema ništa, kad se probudi, kvoli je, se vali je, šta li je, kad se osvesti, nema ništa, ni svadba, ni gajde, ni ništa, ni. I tako, bilo si svadba, bilo si svašta i priče i svadbe i... Može, ranije može, ali koliko su ljudi bre pobiti, koliko su pomreli bre, koliko su nešto ne treba da mreji, pa kad bi moglo, on bi došao. Nema toga ništa. No, toga nema ništa. I stoka ima dušu isto kao i čovjek. Koliko je to pokrono, pobito, svakako, pa kami, nema bre. Za koljima pojedemo to. I nema ništa. A su pojate bile svima na isto mesto? Ili... Pojate? Uh-huh. Ne. Svaki si ima svoje. Uh-huh. To je bilo kao selo na red. Pojate, njive, branište, mislim, šuma. Koliko ima, toliko ima. Sve tamo. Smo više živjeli tamo. Stoka sva tamo. Ovdje ne imalo ništa u selu. Nekako koška koji imalo. Da zbiram što se po crvi inače ništa ne imalo. Tamo bile sve i ovce i krave i živina i sve. A svega sve je tu. Pojate manute. Imali smo mi u tu biznisu jednu pojatu. To je bilo odavno i na patvorima. Ja znam, tamo kao dete, sa svebi babu bila, oni sekli šumu za ovce, šumu, mislim, od granje, ovdje je gusenica pojela, pa ne imala, pa gore je senjak, ne ide gusenica imala, pa smo sekli šumu gore, u planinu, tu pisnicu, gore na vrhu. I nedelju dana sam ja čuvala ovce, u planinu, sam, ne bi bilo sta, ne imala vuci. Ne imalo, ništa ne imalo. I svega ne znam, od kude se naseriše i vuci, i svinje divlje. I... Ima baš dosta, ne? Naše žito zgazile. Zgazile je na prilaše tu, bozna. Te svinje pa tega i... Ova divina slive imamo, ne su pune, ovak su rekli. Koliko se imamo. Ovak su rekla ne slije, ovo je ptice sojci, znači čuli se to.
tvoje sušte suštine što ne postoji. I ovi ja čokovci kakvi, crnci nekakvi, pilići nekakvi. Pa to je bre, kruške zelene, ljudi dve su bile pune da su se savile od puno, sve su razneli i pojeli. Zelene kruške sve pojeli. Ne možda misliš kako to sve to pravi, gore od svinje dvije. Pa to je nemoguće, to je sravota Božja. A veverica? Ja, veverica, i one prave po resi. Štetu kad budu resi, a sve kad da Bog se smrzi, ne mora resi po kaj reki. Sve se smrzno, pored na je mraz, udari nekakav mraz. I eto tako je, samo što otneš.